pomirim, shvatit ću. Se pomiriš? Ne mogu, teško mi je. Neću se nikad do kraja, se neću pomiriti sa tim. Okay. Ne mogu da stojim pored da tebe i da slušam to i da gledam, ne mogu. Onda mi ne možemo da funkcionišemo. Pa dobro, to ne može. Pa, ako ti tako misliš, mi ne možemo da funkcionišemo. Ako ćeš ti tako svaki dan. A ja ti ne dajem povode. Ne, nije svaki dan. Svaki dan. Nije svaki dan. Za šta sereš svaki dan? Ja, pa nije svaki dan, svaki, ja, svaku žurku. Bez... Oče da ne, ne moči u mojoj glavi. Slušaj ovako, to što ti u tvojoj glavi što te muči, to ti sama s ovom treba da razrešiš. Ne mogu ovdje ništa da razrešim, ne mogu. A to što ti ja ne dajem nikakvog povoda, niti razloga da se ti nerviraš i razmišljaš i ti sumnjaš. Bilo... Pa nije tamo bilo mnogo lepo. Pa ja znam što da će kad ti odeš napoli. Ja znam što da će kad ti odeš sobu, znaš. Pa dobro, znam što se lutiš ako znaš. Slušaj, ti je lepše, svima ti je lepše društvo nego samo. Da, sigurno.